uživa. I dan danas on ne zna šta se sa njim dogodilo, a prošao je najveću i najtežu borbu za sopstveni život. Oni su bili ti koji su fizički ušli u moj život, a ne on njihov. Od mene je zahtevano da izvršim ritualno ubistvo i da ubijem svog rođaka.